Svako bi nas poželao u kući. Soko Banja, Soko Grad, dođe. Phantom 619. Ja sam glavni krivac njene kose. Mi ćemo malo da izmasiramo ovo meso. Dobro došli u novi vlog. Ja sam krenula na folklor, danas imamo probu, tako da idemo kud Nikola Tesla. To je grupa veterana, zapravo ne pravih veterana, nego nekih malo mlađih veterančića. Oni se spremaju, oni imaju koncert, imaju neki nastup, ne mogu da se setim tačno gde, a ja idem malo da đuskam sa strane, možda ću u kolo, ako me prime. Sale, šta imaš da izjaviš za ovaj vlog? Imam da izjavim da ćemo da impresioniramo babe u Soko Banji. I dete. Imam da izjavim da ćemo tamo da napravimo dar mag u Soko Banji i vratit ćemo se u naše stare staze slave. Soko Banja, Soko Grad, dođe. Ajde! Završila sam probu, pala sam u nesvest. Nisam igrala pa 2 meseca. Kad sam zadnji put igrala ovde, ne znam tačno kad, moram da proverim kad je to bilo. Znači, bukvalno pala sam u nesvest. Ovo je takav kardio, mokra mi je majica. Sve mi je mokro. Da ne kažem sad šta mi je sve mokro, ali sve mi je mokro. Moram posle da pogledam snimak kako sam se snašla u onom Leskovcu, pošto prvi put to igram. Oni su to postavljali, tu koreografiju ovih 2 meseca i uopšte nisam to ni gledala, ni videla, ni ništa, pa moram da vidim da li sam se snašla. I još sam igrala dečaka. U poslednje vreme pokušavam mnogo više da radim na svojoj rutini, energiji i generalno na tome kako se osjećam tokom dana. Po preporuci svog trenera ubacila sam i nekoliko suplemenata koje trenutno baš redovno koristim. Naravno da ništa ne može da mi zameni san, trening i ishranu, ali meni ovakve male navike izuzetno prijaju. Idem u Skadarliju na rođendan, idem u 3 šešira i baš se radujem. Ja ne mogu da živim bez sebe.
neka ti cveće u žutu cveta i srećno si novog leta. Ja sam opet krenula u studio Kat da se šišnem malo više ili malo manje, ne znam, vidjet ćemo. I možda da uradimo još neki preliv, ali svakako pokazat ću vam to posle. Sad, parkirala sam se negde baš onako malo daleko, zato što sam našla dobar parking. I rekao, ajde da iskoristim, jer tu je baš teško da se nađe parking. I onda sad imam da pešačem još jedno 500 metara do tamo. Tako da, eto, vidimo se posle i pokazujem vam svoju frizuricu. Malo mi je čudno da vlogujem kroz Beograd. Nekako logičnije je da mi ne bude čudno, ali čudno se osjećam. Jer nekako ljudi prolaze pored mene pa razumeju me, slušaju šta pričam i to. A kad sam u Beču nekako mi je lakše. Doduše i tamo me razumeju šta pričam, ali nekako se, ne znam, lagodnije osjećam u Beču da snimam na ulici nego u Beogradu. Sad se malo stidim. Ćao ljudi, ja sam Maja, Lidina frizerka, snajka. Ja sam glavni krivac njene kose, za koju svi pitate. Danas je Liki došla, pošto putuje u nedelju, farbala se pre 2 nedelje, pa malo da osveži boju pred put. Radit ćemo bojenje izrastka, preliv, malo nege, ošišati, svenirati i vi ćete vidjeti na kraju kako to ispada. Majo, da li možda im objasniš, pošto oni mene stalno pitaju koja je ovo tehnika, da li su ovo pramenovi, šta je ovo? Ali možeš ti da objasniš šta ja trenutno imam na glavi? Pa Likica ima trenutno na glavi jednu vrstu baleaža, pošto postoji 7. Ona ima jednu od tih tehnika. Prošli put smo radili tehnika koja se zove pramen u pramen, 2 boje dodavali, svetliju kao što vidite i potamnili smo one stare pramene koje su bile već mrtvi, što bi se reklo, narandžasti. Jako je bitno da se neguje kosa, da bi uvek bila mekana, svilenkasta i zdrava, profesionalni preparati, nega i to je to. A da li ja, Majo, negujem dobro kosu kod kuće? Da li mi je dobra kućna nega? Pa, čim je ovo lika i čim izdržava sve ovo, onda je dobro, odlično. Pa dobro, znači i mene malo da pohvalim. Mislim, Liki je stvarno redovna što se tiče tih tretmana, preparata i svega, tako da Likicina kosa je top. Slušajte njene savete, to je bitno. I fresh cut. Kako vam se čini moja kosica? Malo smo se šišnuli. Top. Ćao, Viktore. Ćao. Reci mi, kako si ti danas? Šta radiš? Šta ima novo kod tebe? Ništa. Gde si bio danas? U vrtiću. U vrtiću. Dobro, reci mi kako je bilo u vrtiću? Lepo. Jel imaš tamo neku devojčicu? Da. Kako se zove? Nika. Nika, to je ona tvoja dugogodišnja devojka. Da. Dugo godina si već sa njom. Ozbiljna veza. Da. Jer planirate neku svadbu? Ne. Hoće da ti bude ona žena? Hoće? Da. Kad porastete, a? Da. Vi ćete da se venčate? Dobro. A reci mi, da li ti treniraš nešto? Da. Šta treniraš? Plivanje, engleski, školicu sporta. Plivanje, engleski, školicu sporta. Dobro, a šta voliš najviše? Plivanje. Plivanje. Tako. Ajde još jednom broj. Fantom hiksene na den. Hoćeš da mi otpevaš jednu pesmu, Lenka? Da. Ajde. Jel si danas plivao bez daske i bez crvića? Malo sam sa daskom, a nisam sa crvićem. Nisi sa crvićem, samo malo sa daskom, ali danas si uspio da plivaš i bez daske i bez crvića, je li tako? Da. Bravo. A reci mi ono što si mi malo pre rekao u kolima. Kad si me pitao, jel znaš ti, šta si me beše pitao u kolima?
Koji ću auto prvi da vozim? Koji ćeš auto prvi da voziš? Vozit ću prvi auto, ću da vozim Lamborghini. Lamborghini, wow. Kaži čao, vidimo se. Ćao. Dobar dan. Evo, ovo je moj svakar, gospodin Saša Jovanović. On je danas ovde šef u kuhinji i mi pravimo, šta pravimo? Teletinu u saču. Teletinu u saču. Oda saču. Teletinu u saču. Ne, sač. Sač, Ne sač, sač. Dobro. Teletinu u saču. Dobro, šta sad imamo? Šta radimo sad? Vegeta. Vegeta. Evo, ja sam ovde asistent. Glavni asistent. A mi ćemo malo da izmasiramo ovo meso, vidiš ovako, malo da izmasiramo. Dobro. Okrenemo stranu, staviš još vegete. Dobro, može. Dobro. Dobro. Okej. Zatim, senf. Senf. Dobro, Da mu malo. da malo aromu. Malo senfića. Tako je. Dobro. Izvoli, Još sad s malo. ove strane. Dobro. I druge. Dobro. Ovaj asistent mi je vezao Ko je? kosu. Možda pitate zašto da ne, pa ne možemo i da radimo i da ne pričamo. Sada uzmeš lepo malo naliješ ulja preko ovog. Sada ćemo naliti ulje. Možete da se približite da vidimo kako nalivamo. Kažite, šefe, kad je dosta? Još, samo sipaj, slobodno. Da opustim ruku. Tako. Čekaj sad malo budi na vezi. Budi na vezi, ajmo sad. Dobro. Okej. Još malo Tako, ulja. još malkice ulja naliješ. Evo da okrenem malo samo još i ovu stranu, pa ćeš da... Evo još malo i ovu stranu. Dobro. I onda ovo sve treba ubaciti u frižider, da ostoji. Dobro. Jedno par sati. Dobro. I onda u spremnu tamo posudu, sač posudu, kada dođe Aca, onda će on to da preuzme. Mi smo samo pripremili, malo izmasirali meso i pripremili ga za završnu obradu. Evo ga, to je to. Molim te, snimi jedan kupon kadar. To je to. Možemo da snimimo kad se završi sve, ili u toku pripreme, pa onda možemo na kraju, kad budemo degustirali, daćemo... Tako je, uz vince, onda ćemo da sve to posle snimimo. Može. Okej, dogovoreno. Danas mi je došla kumica i mi ovdje pravimo ručak, kao što ste vidjeli, bit će neka teletina. Hoćemo da snimimo neka pitanja, pa da vidimo da li znam, koliko se ko dobro poznamo i da li znamo odgovore na ta pitanja. Ajde, čitaj ti. Šta je nešto što ljudi misle o meni, a potpuno nije tačno? I o tebi? Hoćemo na 3-4 sad ili... Ajde, 3-4 sad. Da si druželjubiv. Pa dobro, ti baš izgledaš druželjubivo. A ti ne izgledaš uopšte druželjubiv. To svi misle, a mi zapravo... Totalno asocijalne. Koja je najveća promjena koju si primetila kod mene kroz godine? Koje je to pitanje? Pa, postale smo malo druželjubivi. Kad se poredimo 10 godina pre i sad. Ali mislim da su naši partneri dosta uticali na nas da postanemo druželjubiviji. Da smo se upoznale danas, da li misliš da bismo postale prijateljice? Pa ja mislim da bi. Pa ja mislim da bi. Mi smo se upoznale tako što sam se ja zalepila za tebe. Da li bi me zaposlila u svojoj firmi i na kojoj poziciji? Ako bi imala firmu, koja bi ti to firma bila? U svojoj firmi? Da. U ovoj firmi što ja sad radim na istoj poziciji. Na istoj poziciji. Pa dobro, ja bih volila da radim s tobom na toj istoj poziciji. Da, to je bilo strano. Bilo bi nam zanimljivo. Imamo nova pitanja, Aca će da nam postavlja pitanje, on neće se snima, ali samo će da se čuje njegov glas. Ako se ne čuje, ja ću da ponovim šta je pitao. Ajde, Aco, može. Lidija, da li znaš da spremaš sarmu?
Da li ja znam da spremam sarmu? Ja sam samo jednom u životu napravila sarmu. To je bilo za Novu godinu kada je bila korona i to je ispala neka light sarma, light verzija sarme, zato što sam ja htjela da to bude kao neka zdrava sarma i onda nije bilo ne dobro. zna, ne. Znači, Dobro, aj nemoj mene više kanal, ajme malo nju kanal. Nemoj ni mene. Ja sam dosta ukanavljena. Ukanavljena. Kako se kaže? Ajde. kako bi došla do pihtija? Kako bi ih napravila? Veze, pa što njoj je lakše pitanje, meni teže. A ti si bolja kuvarica od nje. Pa ne znam, nikad u životu. Nisi probala, dobro, ajde. To je teško pitanje. Be, znam da ima kilo belog luka. Znači sad ja došla kod tebe i hoću da pojedem pasulj, onaj prebranac, ali hoću pikantan da bude sa suvim mesom, znači sa junećem, tako nešto. Sa rebarcima. Pa, znači, pasulj kako bi ti prebranac. došla Do tog pasulja? Da. Ko poručila prijatelja. I još jedno ću pitanje iz dosta tradicionalnog si dela i onda zaskimali. ćemo pređemo na... Dobro, ajde. A smo kuvarice, znači, svako bi nas poželao u kući. Ajde. Pucaj. Suve punjene paprike. Nisam znala da imaju suve i mokre. Nisam nije znala da imaju suve. Ko jede Koje suve? su suve jaja, koje su mokre? Ko jede suve punjene paprike? Šta su suve punjene paprike? Ja najviše volim obične punjene volim paprike. i da umočimo I na ja to. isto, da. Kad ideš Što po su? selima pa vidiš onako okrčen kanap i na njima one paprike. Sušena paprika, da. Da to napuniš. A što to, brat? Prvi put čujem. Evo,